Pozdrav youtuberi, dobrodošli u epizodu. Danas snimamo Call of Duty Advanced Warfare Part 1. Ovo je moj drugi klip na ovom kanalu. I hajmo da krenemo. Znači, sada će igrati moj drug, naravno. Ajmo da krenemo. Znači, igrat ćemo novu igru. Ajmo. Znači, evo sada, malo buguje igrica, naravno. Malo buguje, a to ćemo da vidimo. Za moj kanal. Znači, upravo sada igra moj drug. Ja ću igrati u drugu partu. Znači, teo je da vidi kakva igrica, pa da odigraju. Jer on nikada nije igrao ovu igricu, naravno. Prvi put igram. I on će da malo odigra na mene, kod mene. Možda budete pani. Gledaj kakve vampiri ima. Vampiri. Znači, ljudi, ako se sviđa video, lajkujte, slobodno. Niko vam ne vrati. Mislim, ako mu se sviđa. Znači, to što neko buguje, naravno, jer uradio sam neki RAM fix tamo da mi popravi RAM. Telefon što ima? Gdje mu je telefon? Ovdje. O, Punjač. I ljudi, sada ćemo sačekati, pošto je malo igrica duže učitala, ja ću se vratiti nakon kada se učita. Ćao. Ljudi, evo nas nazad. Tu smo. Igramo, nastavljamo da igramo. Da, Even, nema neha. Even. Even. Amo. Aj. Malo buguje. Što sam rekao. Igramo i Evo imamo telefon. Aha. Punjač. Igramo i drug, naravno, kao što smo rekli. Šebi. Padamo. Znači, ljudi, ja mislim da je ovo Amerika protiv Kine. Ti bej, čovek su normalni si. Boli. Reče, drži se za gaće. Što sad nema zvuk? Ima ga. Kao što neko ljudi bug njema što se neki put.
Ovako. Zapušeni nos. Može li da leži po desni? Ne znam. Udri. I gled pod kako je loše veze sad. Da. Evo, kao što sam rekao, Kina protiv Amerike, mislim da je... Znači, evo, mi smo nalazimo se naravno sada u Kini, naravno. Možete da vidite to po ovim njihovim slovima. Nisu slovo, to su znakovi. Naravno. Šta da je drugo slovo? Znakovi nemaju slova. To sam na početku igrice. Cukira. Cukija. Fuck. Biju me! Lepo pucaj da se gore. I ne pucaj drugo. Mislim, to je izotemenje. Mormun. Smeli se menja puška? Ma ne moj da ga menjaš be taj dobro. Ne, ne. Podigni se. Da, da. 4, klikni 4. Moram kako ga ne radi. Znači sad skoči. Ne! Kad ti padne dole čak. Čuđinem. Nećeš. Sad. Dođi. Da še padnem u vatru. Iskoriš. Ne pucaj njih. Slobodno. Ne možeš da gole vatru. Ne! Ne možeš. Ne može da gori vatra. Ajde, ajde, Pa Gledaj tankovi kakvi su. ljudi bagovi. Ljudi koču. Nemam dovoljno RAM, ljudi, ali imam samo 4 GB RAM, ali sam radio RAM fix. Tako da mogu igrati sa 4 sada naravno, ali će malo da koči. Tamo. Mora idemo okolo gore. Znači što tako ideš, da pomeri malo više. Ne mogu nego... Bago. Ne, nije dobro. Treba to naše srce. Ima to. Tank. Ovo stvarno ovo ne privozilo. Ovo si vozili. Zašto se... O! Fuck. Ja neću da igram. Begi bilo tlaje. A gledaj miš neće malo se mrdava. Ma kako se malo mora da ti se navika na tvoj miš? Beži. Reloaduj pušku. Trči i reloadiram. A gledaj što kako ovo porađeno. No! A? A? Dobro, ništajmo dalje. Headshot. Headshot u glavu. Neću dolaziš ti u školu sutra. A sutra ja nisam tu. I ti be. Ajde. Aha. Znači sad treba da uzmeš ovdje vrat. Dolaziš i sutra u školu. A?
Da se zabavim. Kide, brata. Cardo. Radi se, mora otići tamo. Left now, ne. Puci ga, puci ga. Pucaj ga. Gde su, bre? Pucaj ga. Zrknite, bre! Mora malo. Zrknite vi svi! Koliko su puno, brate. Ajde, gde ste? Crno, ovo. Šta je ovo slepi mišljenje? Koji vide. Ajde, da. Space! Mrtvi su. O, to vidi. Šta piše na nom? Nom. Nom, Idi vamo, i vamo, i vamo. O, to. Idi preko. O, Ne može. 2 puta. Idemo. Ne, mislim Što si rekao? Bug! Ne, koči. Ljudi, kada snimam drugu igricu neće mi kočiti, ali ljudi, naravno ćemo snimati još mnogo igrica. Naravno. Sad pazite. Možete da neko imati, pazi. Sabi. Stojim! Nećemo. Ovo je duh. Da. What? Ej, pazi. Ljudi, moj drug se nije navikao na ovom mišu da igra, ali... Aha. Baterija. Kako su znali to ide? Nemoj tam da vi dolazim. I što ako ti si iztrošio baterija na pušku? Ono, To je igračkica, da. na struju. Samo gi pretvorio do prave puške. Promeni pušku ako želiš. Može... Da. Pištolj. Da, Pištolj držiš s 2 ruke. ne, ovo je igračkice koje drmo struju. Ne se zabavljaj, ti to bilo. Ko je mene će ubije? Nemoj se s tim igraš. Vidiš da je bolje igrat. Headshot. Gagi šta radi? Vaj ga vaj! Što je? Vidiš li? Gledaj! Ja. Nemamo ljudi nijednog buga za sad. Bug, znate što je bug. Nemamo za sad Fuck. nijednog. Oh. No! Gdje je što čovjek? Koji? Ovdje što je legalno ko? S glavom dole. Bug, brate. Izađi kroz to. Kada kaže kontakt, to znači da ima neko. Kad kaže kontakt, misliš da kontaktiraš pušku. Ne možeš kontaktirati pušku, da Pa kad pritisneš ono i prekidaš. Oh fuck. koči. Bug ide. Digni se. Znaš šta sad, treba da skočiš i F da klikneš. Digi. Ne može. Da, Tiki tak. sad treba ono na F. Da trčeš i da klikneš F.
Ajde, brate, trči. Ajde. Da. To je roketek. Gazi pa. Kriket. Što je ovo? Fuck, oh fuck. Ništa. Nas se prehladio, a nisam. Čemu dzinza? Dzinza. Ne. Što je ovo? Aviončina, aviončina. Avion. Kuci. Čekaj. Ovaj pištolj nas razumije. Nije, meni ga. I on ima bateriju. Ovo svetli. Di. Či sam možda da se... Dobro, ništa. Čekaj, kako da Skači. Dobro. I F. Šta reći? Copy the cut. Copy that. Kopiraj to. A, ovdje je glupo što ne možemo nekako kliziš. Bre! Opet skoči i F. Zašto? Zato. Pazi, sad će ih tu ima. Sad će ih tu ima. Beg, nema ga više. Ljudi, pazite! Znači da je ovaj moj drugi video na mom kanalu. Znači, mislio sam na mom kanalu da snimam neki gameplay malo, jer mi se sviđa malo gameplay da malo snimam. Nisam znao što bre! Koji si ti Serbijan? Kakvi ludaci? To jest ja sam Serbijan player, ti si Ja sam ja. Miljan. Ne, ja sam ja. Da. Klikni F. Da refiluje amo. Foto da tejkaš amo. Da tejkaš. Foto da tejkaš. Ja. Znaš što je glupo da? Što kad da ovako i trčiš? Kuku. Mrzim to kada... Pucaj. Dobra li igrica? Zrknite bre! Dobra li igrica? Ljudi, počet ću da snimam naravno i Minecraft. Yes. I to smo Ma! I to sa Miljanom ću snimiti. Znači mi ćemo snimati preživljavanje na serveru. Opa. Šta je bilo? Da, baš previjem nešto da I mora da reloaduješ amo. Da reloadira. Ženski i muški, vc. Ma šta čučiš bre samo? Volim da se gledaj, u sred rat. Gledaj, u sred rat ti se ovo otvori. Provali foru. Brate, što ga ne udari? Usisivač. Ko? Usisivač. Kako prima? Ufej. Ljudi, igrat ćemo i na Mineplexu, naravno. To je najpoznatiji server. Mislim... Ko se zamo? Atlas. Atlas Tink. I ja mislim da će ovdje biti kresla zvižno. Ma bre. A, ovo su obične... What? Ljudi, ja kao što sam rekao ima bugova. Čekaj, ne mora se čuši. Ma pucaj! Pa ovo ću ga čuti. Po ove pogodi. Ovo gleda!
Što kažeš, sviđa ti se igrica? Meni se sviđa. Ajde bi gledaj ga ovdje što pogodiš. Tog. Naravno, The Red Bad ljudi, ako ste gledali, on snima svaki gameplay, svake igrice. Red bread. The Red Bad. Ima dobar kanal, znači meni se sviđa isto njegov kanal, ali dovoljno da sam da njima. Također, možete igricu kupiti bilo gdje, znači imate u Beogradu bilo gdje. Ja sam kupio igricu i sad trebam još malo pojačavati kompjuter pa ću snimiti opet, ali to ću valjda negdje za, ne znam, negdje juna ili, da juna ću ili jula ću da povećam. Naravno sad je maj, znači oko juna ili jula ću popraviti neki, ako do tad ne prijeđemo celu igricu naravno. Dobro. Gdje su li kažem? Gdje su li kažem? Gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovno. Opa. Vidi tamo. Ja bih rekao da ste ga ljudi, evo nas ponovno u Srbiji, pa je. Oh my god. Će se završiti ova staza? Bagi tamo. Jedan 9 mec. 9 meci. Uf. Što su to radili? Ona je pukala. A tu ima neprijatelj, 100%, pa je on ti pukao. Ne znam, tačno. Ljudi, sad ćemo još malo valjda završiti ovu epizodu. Ovo smo mi dana. To sam ti cijelo vreme sam ti to prepričao. Meni tako isto kući. Evo možda kad padne na zemlju nije još me to možda ti uzme pištolj ti E pa sad ovdje baci kup. Ideš na mission select. Ti ideš na mission select. Što uvijek ovo radim? Vidiš ima neko. Ah, sad ne vidi se da je zid. Vidi se. Znaš da ja tako namestim ono kad bacim ono kad ti se desi? Ti to namestiš i oni tebe te vidi. Da. Kad te zasletne. Poslije će mi biti dosadno ljudi, ne znam šta ću da radim. Možda malo da igramo GTA San Andreas. Pazi. Ajde da vidiš što su mi pravi. Imaju metals. E, pazi, sad će da ti izvadi pištolj, će ti utak. Zraz. Ne, nije još gotovo. Padnu. Biju! Biju. Biju me! Biju me. Vozijeli se neki put u avion? Ne. Nisi? Što je žuto? Neprijateljski tank. Kamera! Ljudi, ne znam kada ću početi da snimam GTA San Andreas, jer mi je sad stvarno kompjuter mi je zauzet ovim igricama. Ne znam kada ću početi da snimam GTA San Andreas, ali stvarno mnogo sam, baš Call of Duty Advanced Warfare mnogo zauzimam. Dobro, ali vidjet ćemo sve o tome. Znači,
što ga pogodio? U stomak. Pucao sam mu kroz noge. Kada će kraj staze, brate? Ova prva staza ima najviše... U glavu. Bam. Šta je Muca, košta? Što je izmuca? Muca be nešto. Buca. Pazi, tu će... Letimna bomba, beži! Šta radiš mi to? Usporeni snimak. Ima određeno dokle treba se... Vidiš, kad ima malo šare, to znači... Crno šare, to znači da možeš se pucati. Ljudi, mislim da će sada kraj staze. Mislim, gledam neki gameplay kao... Opet. Mislim da je konvitka ima. Meci. Kornak. And this is my story. I tu smo ljudi pred kraj, naravno. Sad ćemo vidjeti što će se desiti na kraj. Pa ima nešto. A ne znam šta radi sad ovaj helikopter, ovaj avion. Gledaj ko ima. No, somebody. Odakle ciljaj ovog lika? Ciljaj tog lika odmah. Jer ovaj dole poslije ćemo lako dobijemo. Prvo onog gorega lika cilj, pa tada. Eto. Može. Dobro, puci njega prvo. Njega gore. Živ je. Ubego je, živ je. Da, ja mogu njegovu pušku da pucam. A pušku mi treba. O, što dva put? Dobro. Oj, gde? I dole, znači F, skoči i F klikni. Vidiš gdje piše. Odlično, gotov je. Dobro, sada skoči. Čekaj da te pušta. Ti ćeš tamo posle, jer tamo dolaziš posle. Ideš kod ono. Nema Wi-Fi, pogledaj. Što radiš mi tamo? Del puče. Nema Wi-Fi. Vidiš je? Gdje se treba? Da, ovamo. Ovo je protiv mene. Puci ga! Fuck. To tako se to ne radi. Stani. Imam ideju. Da zameniš. Može. Brate, gledaj šta je to. Fuck! Ovo su bombu. Imaš 12, odlično. Čekaj. Gledaj, nemoj da trošiš, idi sad tamo. Idi sad tamo. Koliko metka imam? Nema veze, nije važno. Samo na, evo ga, 300. Sad skoči dole. Molim. Nemam dva. Kupi. Ljudi nerviraju da. Samo mi tražiš ovdje.
Žvake. Skoči preko. Pazi, sad će one bombice, slepi miševi. Ne, pucajte, ne! Samo imam nešto da ti kažem. Mrzim te. Bombice. Nismo ni počeli. Oh, fuck. O! Shift klikni. Ajde be, dođi mamo. Prazna ti puška. Budi meci. Gurno kutiju. Bože, koliko dugo prođe. Hvala mi troljevo. Mitraljevac. Mitraljevac. Ajde što? Ubija. Što izvodiš Da. me ti pa više? Na čovjeka be će ti zdrma. Te sravne s zemljom. Na puška si je. Kako leti? A ću Skoči. motor. Skoči. Čekaj, reloadiram. Tamo ima pravo. Nema. Bolje se vratim. Dva puta kliknem space. Nema nikoga, skoči. Ne, skoči. Fuck. Da. Ovo je moj drug, znači on samo igra Call of Duty dvojka. Znači to mu je najbolji igrica. Pazi pored tebe! Okay. Space to da prelitiš. Da. Daj mu charge-ovi. Ostaviti. Evo ga, sad će biti kraj, ljudi. Gotta go now. Mitchell, we're out of time. You gotta jump now. Idemo. Ljudi, idemo ovaj kraj. Jeste. Hop. Ljudi, onda vidimo. Evo da sada nema ruku. Vidimo. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Ovo je bio part 1 i hvala na gledanju i vidimo se sljedećeg puta. Ćao!